veliko zadovoljstvo, naš gost danas je gospodin Miroslav Ivanović Sremac, učesnik ratova 90-ih i dobrovoljac u onoj slavnoj epskoj bitci 99. godine na Košarama. Sremac, hvala puno što ste došli i dobro nam došli. Hvala vama što održavate i podržavate sećanje na sve borce koji su doprinjeli borbi za slobodu Srbije i borbe naročito 99. godine, naročito nas dobrovoljaca koji smo bili tada i od kojima se, gde se malo zna priča o njima svima, i još jednom hvala vam na tome. Da, nema na čemu. I sad moramo početi ovaj, ratovima 90-ih, jer prosto to je nekako neizbežna tema i na kraju krajeva to je uvod u 99. godinu. Vi ste bili vojnik, je li tako? To, mi smo tu neke slične generacije, malo ste mlađi od mene, ali ove, znači, vas je zahvatilo ono da već počinju ratne prevarenje. Pričajte nam o tome. Pa da. Prvo, odakle ste? Iz Vrdnika sam, iz Srema. Taj nadimak Sremac sam dobio 99. kad smo bili dole na Košarama, jer sam bio sa Čačanima, dobrovoljcima iz Čačka. A što se tiče 90. godina, znači završio sam školu 91. i odmah otišao na služenje vojnog roka, tad je počinjalo to dešavanje u Hrvatskoj i u Sloveniji prvo, pa u Hrvatskoj, meni su drugari bili u Sloveniji, ja sam otišao u Kraljevu, saobraćam vojnu policiju, mogao sam tamo ostati kao instruktor, međutim nisam teo, tražio sam premeštaj, čim smo završili obuku u septembru, odmah stajali smo tamo na pisti, dolazili su autobusi iz Makedonije, vozili ljude, dovozili, ja sam ostao među zadnjima u autobusu, potovarili su nas, krenuli smo put Bosne, nismo znali gde idemo, prespavali smo negde u Bosni, u nekoj kasarni, ujutru smo nastavili put, došli smo do hrvatske granice, tamo smo već čekali u jednoj kasarni da nam dođe obezbeđenje koje će nas provesti. Mi smo bili mladi vojnici, nismo znali, imali smo oružje, ali nismo imali oružje, imali smo pratioca koji je išao s nama. Tad nam je rečeno da idemo u Zagreb. Tu smo vidjeli već vozila dosta uništena tokom već borbi koje su se izvodile u Hrvatskoj. Stigli smo u Zagreb, u Maršal Tito kasarnu, tamo smo raspoređeni. Ja kao saobraćajni vojni policajac u četiri vojne policije, zgrada je bila prazna pošto već su vojnici bili na Slunju i mi smo trebali u subotu da idemo za nedelju dana u Slunj. Prvi utisak kad smo bili došli smo, svi su imali oružje, svi su imali municiju, svi su imali bombe, svi su imali tromblone, svi su bili naoruženi. Mi smo došli onako zbunjeni, jer ti pre toga metke si imao samo na straži pod bombom, nisi imao uopšte. I to bi nama zadužili puške, dobili odmah pune rapove, dobili rezene metkove. Kaže, ovih dana će doći neko da vam nešto objasni. Došao čovjek, uveo nas u kancelariju, donio tromblonske mine, pokazuje nam, kaže, vidite, ovo je tromblonska mina, ovdje su vam metci, pazite da se ne zezete, da ne stavite pravi metak, nego imate metak unutra za vašu pušku, da možda ispaljujete, dodatak tromblonski, ovdje vam se odvrće, nemoj da ne odvrnete, jer onda neće eksplodirati. Donio je zolje, pokazuje nam tu, rekao, nemoj neko da slučajno stisne, ovo je prava zolja, nisu bile školske. On je nama tu održao čas u 45 minuta, podelio svim oružje i rekao, to je to. Mi svi onako stali, gledamo šta je to, to. I tako smo zadružili oružje i trebali smo u subotu da idemo u Slunj, kao nastavak obuke, ovamo ono, međutim tad je krenula blokada kasarne, blokirali su nas, isključili struju, vodu, grejanje, pošta, telekomunikacije, znači nikakav nismo imali dodir sa spoljnim svetom, dostavu hrane, znači nismo imali, smo samo SDO-e, znači to smo bijali narednih 3 mjeseca. I tako da sve je bilo nekako konfuzno, međutim imali smo tu par oficira koji su ostali s nama i koji su gledali da nekako obezbedimo linije odbrane, jer se pričalo da će biti napadi na kasarnu. Kasarna sama je bila minirana sa 4000 mina, znači između naše kasarne i ograde su bile postavljene mine, paštete, onda ovaj prom jedan protiv ove oskočne, imali smo gore usmjeravajućeg dejstva protiv pešadijske mine, znači koje su bile gore na najvišem spratu, smo imali osmatračicu, dakle smo sa svih paviljona posmatrali okolinu, non stop su pucali po nama, naravno sa zgrade,
i stvarali uzbunu kod ljudi kako eto tobož mi pucamo, međutim mi nismo to radili uopšte. I sjećam se prvog napada, bio je to 17. septembar. Sam su mu probudili u toku noći i rekli, ej, kao, ajde, očekuje se napad, naš kapetan je bio dežur. I on se probudio, rekao, ajde, opet možda vežba. I čujem samo zavijanje sirena u Zagrebu, oni su uvijek to radili, maltretirali kao vazdušna, zračna opasnost. I čuješ, zavijaju sirene, ja ono, ustajem, mrak, naravno, ne vidiš ništa, oblačen, stoji to, odjednom počelo da puca. A dogovor je bio kad počne napad, idemo u kupaonicu, tu se skupljamo, oni koji nisu na položajima, onda idu po potrebama gdje treba da se popunjavaju linije odbrane, kasarne. Tako da smo mi onda došli tamo, naravno strah je vladao svugdje i kod kapetana i kod nas, svi smo bili zbunjeni, prvi put se dešavalo tako nešto, mislim što je sasvim normalno. Međutim, brzo smo se stabilizovali, otišli na svoje položaje, to je trajalo nekih možda 20-ak minuta, ta pucnjava, sjeća se, ja sam vidio i naš avion tad je reketirao iznad Zagreba repetitor, jer to je bilo kao neki odgovor ako slučajno dođe do napada, do kasne, da će vojska reagovati, da neće dozvoliti to sve. I onda sutra dan to se već malo smirilo, ali počelo je masovno vojska da beži, naročito pripadnici druge nacionalnosti, znači iz Hrvatske, iz Bosne, muslimani, oni su počeli da napuštaju naše čete. Tako da je nas ostalo sve manje i manje. Sjećam se isto priča kad nam je došao jedan potpukovnik za moral da nam kao da podršku, da nas podrži, da se ne bojimo, da održi jedno moralno predavanje. Sutra dan isti taj potpukovnik, inače bio Makedonac, otišao na kapiju i odšeta se Makedonac. I sad vi ostajete, vi ste klinci od 19 godina, zbunjeni, ne znate šta se dešava, stiže naređenje, ide se mirnim putem. Tad je bio general Rašeta, zamjenik 5. armijske brigade koji je vodio te pregovore, Hrvati su tražili da ostavimo svo ono oružanje, kod nas je bilo tenkova, kod nas je bilo oklopnih vozila, minobacačke municije, znači kompletna odbrana. Mi smo mogli, tad se govorilo da je naša kasarna, Borongvaj, koja je bila isto artiljerijska kasarna, Pleso i Dugo Selo, gdje je bilo tenkova, mi smo mogli Zagreb za 3-4 sata da stajemo pod kontrolom, ali to nije dato bilo tada. Se smatralo da je bilo velikih žrtava i svega. I onda se išlo na tu liniju manjeg otpora, da oni nas puste da mi izađemo. I tako, septembar, oktobar, novembar, oni su nas non-stop tako napadali, provocirali, pucali, pokušavali da nas nekako oslabe. Nisu uspevali. Mi smo njih pratili, tad su bili ti stari uređaji. Preko televizora si mogu da hvataš njihove motorole kad podesiš kod frekvencije i onda ih čuješ šta pričaju. To je tako nebuloze, bilo raznih. Mi smo održavali sva ta vozila, stalno smo ih palili da bi bili spremni ako sutra, ali nismo znali kad ćemo ići. Šta su oni pričali? Ja se znam što se prekidam, ali šta su oni... Pa evo jedna scena isto tako kad smo upalili vozila i sad upale tenki i oni kao odmah zovu krizni štab, evo bacili su bojni otrov, to smrdi, to je ovo, to je ono, šta da radimo, da li da evakuišemo građane, jer mi tu kasarna Maršal Tito, to je Novi Zagreb i preko su zgrade i mi vidimo ljude kako šetaju normalno, parkići napolje, djeca se igraju, ali oni su stvarno stavljali tu psihozu, te ljude, eto, bacili su bojni otrov da sklone, oni, nemoj, sačekajte da vidimo šta će biti, a imali smo tog jednog tenkistu, taj, mislim da je bio potpukovnik, on je bio tako mali, nosio ružu, volio da se zove oficir služi, onda on tako iznervirao, on upali tenk i natira ga na kapiju, kaže sad ću da ih sve on, međutim, to je sve bilo ono psihološko više, da se pokaže i sila i moć, da ne bi oni opet kretali na nas, mada napadali smo se još dva puta, kako se zove, kasarnu. Ali kažem, tu je najviše bilo dezerterstva, znači ljudi vam beže, ne znate šta ćete, ne znate gdje ćete, vi ostajete tu sami. E onda se preko Umprofora, ili nije bio Umprofor, ili nije još bio Umprofor, preko te Evropske neke komisije, došli su roditelji u posjetu nam. U sred prvog toga su došli oni u posjetu kao da obiđu kakvi smo mi uslovima, jer se tražili bolji uslovi. Tad sam ja uspio jednoj novinarki da poturim pismo, da pošalje mojima, da javi da sam živ, da sam zdrav, da sam dobro, jer moji nisu imali nikakve informacije. Ni da li smo živi, ni da li smo, gdje se nalazimo, znali su da smo tamo, gledaju preko vijesti napadnuta kasarna, napravo to. I
I moji su tamo negde u novembru preko isto tog Crvenog krsta su uspeli roditelji da dođu preko Bosne ovamo onamo da nas obiđu, da nas vide. Pustili su oni nekako. I ništa, samo su došli, videli nas i otišli ljudi, šta će ono, koji sve nas tamo što smo bili. I ovaj, ali tu je najviše, šta se tu dešavalo, najviše nam je ljudi se povređivalo zbog tog neadekvatnog znanja i rukovanja i sa oružjem, znači dešavalo se samo ranjavanje druga, na primjer smo sedeli tako, imali smo tu kao neku učionicu gde smo sedeli i drugar uzme tako repetira pušku baš ovdje iza mene ovako i znamo mi da on neće opaliti, ali to tako stalo radi, tu se desi situacija da puška puca pa pogađa ovog drugara, ovaj pada, moraš da tražiš odobrenje od Hrvata da možeš da ga odneseš u bolnicu, nemaš ovdje uslova, znači ono sto čuda, dečko onog samo pao, ne znam nikad ni da li je preživo, ni da li je ostao živ, znači ono to je bio šok ono za sve nas, sve tu koji smo bili u toj prostoriji, ali jednostavno nismo imali ni dovoljne obuke, ni dovoljno znanja, niste imali ni oficire koji su tu, mi smo bili nas 20-ak bilo na celom tom pavilionu koji smo branili taj deo položaja i tako je sljedeći pavilion, treći, nas nije bilo tu, mislim vojske koliko je bilo onda. I kažemo, oni su tako, imali smo konstantne te, kažem, provokacije, non stop nas pola tri, znači svako večer tamo sa vrha zgrade puškom i treljezom preko kasarne Rafalna paljba, tuku po nama, provociraju. Sam izlazak iz kasarne nije bio moguć zato što su i oni minirali, jel, da bi izašli ovaj, odatle iz Zagreba morali bi preći most koji je bio miniran, benzinska pumpa minirana, znači sve je bilo minirano. Plus naši da smo minirali, znači imali smo, bilo je priča da ćemo biti rekom, ovako, onako, uglavnom mi smo sve tu spremali uvek za taj izlazak neki. I da bi tu negde, Borongva je izašao 17. oktobra, dozvolili su da se evakuiše i da izvuku svoje oružje, ali oni izdavali nama da izvučemo, jer naročito posle Bjelovara kad se desila ona eksplozija, sećam se, tada se digla uzbuna, sad će da krenu na nas, pobijeno tamo dosta Hrvata, ustaša ovo ono, znači moramo to da, ovaj, da se sad pazimo. Aerodrom Pleso su isto napadali, sjeći jednom kad sam bio na straži, ono vidiš samo neka rasveta, šta je sad, ono počeo da puca to grve, mislim, grad, kad je u gradu pucnjava, skroz odjekuje mnogo jače i znači to tu gde su više ima zgrade i svega. Mnogo je veći ovaj, efekat i zvuk svega toga. Tako da, ovaj, posle toga su krenuli ti pregovori, ovi su vidjeli da mi ne želimo da im damo oružje, da nećemo da izlazimo slično, nego da sve iznesemo i da sve ponesemo. I onda su nekako pristali. Onda smo mi dobili naređenje da sve potrpamo. Ja sam pre toga sam išao ovaj da evakuišem zgradu komande. Tad sam prvi put spavao posle, ne znam, ja 2,5 mjeseca da sam spavao cijelu noć, pošto imali ste ritam, znači 6 sati ste slobodni, 2 sata idete u pripravnost, 2 sata na položaj, 6 sati slobodni, 2 sata u pripravnost, i to je dan noć, stalno tamo, konstantno. A preko dana stalno si imao neke aktivnosti, znači nisi mogu ti da legneš da spavaš sad, po si umor, nego ne, moraš ići da provjeraš akumulatore, da li vozila mogu da upale, pošto smo imali veliki vozni park koji smo dužili, znači moramo sve kamione da provjeravamo, da bi mogli natrpati to sve, motore koje smo na kraju i ostavili u stvari tenkovima, što nismo mogli, tenkovi su sve izgazili, ovaj, kako se zove, nismo htjeli ništa da im ostavimo, samo gole zidove. I, ovaj, i tad kad smo komandu, tad sam prvi put i posle 2,5 mjeseca jeo hleb, jeo nešto kuvano. Ono, mislim, imali smo mi tamo kuhinu i sve, a sve to bilo jednolično, stalno, konstantno i nismo imali hleba, jeli vojnički dvopek, ono, non stop i to je to. Kupaš se, tehničku vodu imali, nismo imali grejanje, znači uslovi zima, vi nemate grejanje, spavate u vreći za spavanje, znači ono to hladni zidovi, spavonica hladno, oni nam ništa nisu dali, struju noću smo imali preko agregata i to samo koliko je potrebno da se održava nešto ono normalno, nema to da sije. Znači ono smo bili u mraku. I kažem tu negde, polovinom novembra spali dogovor da mi možemo izaći i tad je došlo kod nas još ljudi koji su iz Zagreba napuštali Zagreb, koji su bili, čiji su muževi bili tu u rezervi sve, da bi kretali u 2-3 kolone i ovaj, prva kolona koja je krenula je naletala odmah na one njihove ježe, one su postavili, a sve su naletali njihova policija i ovi
Evropska unija koja je bila tada, koji su bili tada angažovani oko toga, probušili gume. Jer su oni postavljali te ježove, teli su da nam izbuše gume i da onda samo dođu i kažu ostavi kamion, s puškama izađu i da im ostaviš sve što je u kamionu. I tada je nama stiknu da naređam kako ćemo se kretati, da pratimo tragove, da ne skri, znači pratiš onog ispred sebe, ideš s vozilom. Ljude koji nisu, koji su imali B kategoriju, obučavali smo da voze kamione, znači bukvalno smo hteli sve da izvučemo, ništa da im ostavimo. Kako se zove, ovaj, ko je znao da vozi traktor, mogao je da vozi auto, znači ono, tako smo delili ono svima. Znači sve da stvari, ja sam Dajca jednog zadužio koji je pre toga bio na, vozač koji je vozio, jer su polovinom jula, kad su krenuli iz kasarne, tad je bilo napad na tu na kolonu iz kasarne. I dečko koji je vozio, taj baš je bilo 3 metka tako kako izvušeno, ovaj, kako se zove na strade u tom kamionu. I ovaj, i zato je tu bilo, mislim, rat ostanje, vi ste bili stalno pod pritiskom, stalno pod mecima, stalno pod napadima. I kažem, prvi cilj je bio, znači, da se izvuče sve to oružje i naoružanje i uspeli smo u svemu tome, tu krajem ovaj, novembra, početkom decembra, ja sam među poslednjima izašao iz kasarne, išli smo preko Karlovaca, sećam se isto mosta kad smo prelazili, znači most miniran, cisterna na sred mosta minirana, vi imate dve trake, blato, klizavo, ako skreneš, ode sve. Ali smo nekako uspeli, tu sam još zakačio jednoga što ostao u kvaru, pa posle i kapetan kritiko šta se za Marko, daj da izvlačimo sve i došli do Plitvica, tu prespavali i naređenje bilo idemo u Sarajevo, u Kiseljak. Gde smo, mi smo došli u Kiseljak, gde je moje čete, policija je odmah prebačen u Sarajevo, na čuvanje tamo komande, tu su nas rasporedili. Da bi mene jedan vod vojne policije pošalju na Baniju i Kordun, pošto kao idete tamo na 15 dana pa će doći drugi da vas menjaju, treba tamo, traže, nemaju koje, međutim kak 15 dana. Došli tamo i spavali u šatrom, bili gore na Zrinskoj gori, tu gde smo bili raspoređeni, pošto gore nije bilo policije, nije bilo reda nekoga i zakone, i oni su tražili policiju da malo dovede reda. I smo tamo išli tako i hapsili te koji su pravili problema, bilo je dosta pljački, onda tad se počelo već švercovati oružje iz Hrvatske za Bosnu i onda smo imali u dvoru na Unu i na Kostajnici naprije se zaseda, zusti se šleper, odvede se u Glinu u zatvor, istovari se bela tehnika, unutra sve municije, puške i ostalo koje se uvozilo i prodavalo nažalost muslimanima. I onda smo sve te hapsili u Banja Luku u zatvore. Ovaj, Mogu vas pitam, ko je najviše švercovao oruđe? Jesu to recimo Hrvati prodavali muslimanima ili su to bili Srbi zapravo najviše? To su Srbi švercovali muslimanima tada. I tu je bilo dosta, zato su nas i poslali, jer nam Banija je već bila tada sao kraj, ono. Znači ona je već bila Majske doline, tu je bila linija Karlovci, Jasenovac, tu je sve bila već linija koja se kretala, razgraničenje između Hrvatske i Banije i Korduna. I onda smo mi, ovaj, Srbi su to švercovali i tu je bilo dosta, mi smo imali goricu, dvojicu kapeta, generala gore koje smo morali čuvati, jer je bilo tu dosta tih kriminalnih bandi koje su se međusobno skupljavali zbog toga. I bilo je prijetnje njima isto da će, mogući, da će i oni završiti, bilo je pucnjave, bilo svega, i smo mi tamo na uviđaje te i... Nažalost, to je, to rat vodi sve. Naravno kad se malo uspostavi neka linija i to onda ima svega. Mi smo čak išli jednom uhapsili neku grupu koja se predstavila kao neki srpski četnici, ne znam šta, koji su pravili tamo problema po tom dijelu oslobođenog dijela Banije, ovaj, kako se zove, i dopremili u Banja Luku, dakle su ih oni posle pustili, naravno, ali su morali vratiti kućama, ono. To su zapravo oni junaci koji su dolazili da oslobađaju ono što je već oslobađeno, da, to ono što je... A najviše su oslobađali na najčešće zapravo srpske kuće od bele tehnike. Da, to posebno, ja sećam, kad smo išli jedno na rad, to meni bilo nesvatljivo, znači ja ne mogu tu da opišem koliko je to. Znači ja ne znam prvo šta će čovjeku 10 zamrzivača, 10 frižidera, televizora, mi tu kad uđeš, to stratu pun, tavan, svega. I ono, jednostavno meni tu bilo ono, šta je ovi rade, ali to je sve to bilo da se nosi, da se prodaje, znači ono, klinac od 19-20 godina, ono, pošalju vas tamo,
ni, znaš gde si, ni šta si, ajde, ono, spavali pod šatorom, mi nismo imali smeštene, nego smo bili u šatoru smešteni, znači zima cela, januar, februar, mart, znači imali smo jednu peć koju smo uložili, dva puta nam se zapalio šator, jedan se tu i zapalio magace, pa smo mi bili tu gore i ovako se vidi Sisak, i tu iza nas je bila i raketna brigada u tom delu i vidi se Sisak, lepo sve, ono, kako se zove, i tu smo imali protivavionce i taj se magacin zapalio, mislim, ovi zaspali, momci odložili vatru, zapalilo mi se, počelo da puca na sve strane, beže, spašavaj se, međutim, sad jedan kapetan dođe, kaže, aj sada gasite, pa koga pogodi, pogodi, šta sad, i ovaj, kažu, bilo je tu dosta svega i svačega, a najviše tako tih kriminalnih stvari koje se dešavaju, koje prate sve to, i onda vam tu stvori neku i odbojnost prema tim, što ja kažem, imate te, u Srbiji uvek bili kafanski ratnici, vikend ratnici, imali ste te prave, one koji odu, znaju zašto odu, tihi, neprimetni, i koji u stvari jesu to sve. I ovaj, i kažem, ono, ne mogu se da setim iz svih situacija i svih scena, mislim, išli smo, posle toga smo, kad je krenulo u Bosni, poslali su nas, bili smo, prebacivali tenkove naše ovaj, dole prema Kupresu, i smo kao obezbeđenje, znači kroz celu Bosnu smo morali proći, bilo je tu situacija, par puta su nam, treba da prođemo kroz muslimanska sela, prepriče nam put, ne znam šta će se desiti, mi pod punom ratnom otpremom, znači ja, žao mi što nisam puno slike, imamo pancir, puška, zoja, bombe, suzava, znači ono, gas masku ovde, ti moraš sedneš tako, voziš, ovaj gore na bovu se smrzava, bio nam je jednom i Rafal spustio preko, jer sam ja išao na čelo kolone, sam vezio ovog keca sa mojim potporučom Zorićem i bio tu stari vodnik, isto jedan brka. I kad smo došli tu dole, to bilo je dosta konfuzije, dosta neorganizovanosti. Mi kad smo došli, kad smo išli prema Kupresu i došli smo u Glamoč, sad kad uđe velika pista i oni se tu istovaraju tenkovi i oni nastavljaju po svoje karti kuda treba da idu, mi odlazimo tu u komandu da se javimo, da smo stigli, da smo, oni pitaju da su tenkovi, mi kažemo otišli tamo i tamo, ovi se hvataju za glavu, pa kaže tamo su Hrvati, kaže mi smo izgubili taj položaj, ja i Zoki u keca i za njima, ideš kroz one gudure, ne znaš ti gde ideš, a oni imaju naređenje, ne smiju da stanu, ovaj za njih ako mu neko priđe, uozgo da otvori vatru. I šta će sad, mi idemo i ako uspijemo da ih zaustimo, da ih ono zaustimo. I nekako ovom Ambledu uplatio rotaciju, ono, ovaj izašao, ovaj gleda uz gore, nekako nas konto stane, pita mi, kaže, vraćajte se nazad, tamo su Hrvati, a oni već krenuli, tu te tenkovi, to je krš tamo. Vraćaj nazad nekako, onda sutra dan opet idi nazad, pa drugu turu dovozi, pa... Tako da smo se, stalno smo imali neke akcije, stalno smo negdje išli, znači ono, nisam imao mjera, onda kući isto moji nemaju kontakta sa mnom, ja kad uspijem nekako dođu do telefona, javim se na vestima dezinformacije, te poginuli vojnici, još jednom izašlo u vestima, Ivanović Miroslav poginuo vojnik, tamo vojna policija čale gleda vest, ne smije da kaže Kevi, sediš, čekaš ono, ja s drugarom, jedan mi, da nikad neće sveti, siste, jedan drugar, svetemo ga u Banja Luku, na aerodrom je došli, doveli neke oficire, tu obezbeđivali, oni išli za Beograd, sveta njega, on se vraća iz Slovenije, pa tu je presedao, i tu se ispričamo, i on uveč u Vrdeku izađe, i joj, jesi čuo kao Mića zarobljen u Sarajevu, kaže, ma nije večeras bio s njime danas, i ja mu kažem, ono, rekao je, kao, nazovi moje, reci da sam dobro, znaš, kaže, ma ne, 100%, znači, to je za formacije bile, znači, to je za roditelje, znači, šta je to, vidiš, se vi ne javite, i ono, tako da sam bio i ranjavan i poginuo, ne znam ja koliko puta, hvala Bogu, nije ništa se desilo. I ništa, 13. maja, dan vojne policije, mi smo pre toga spremali gore da proslavimo to sve, zove mene potporučnik, znaš taj Zorić, kaže, ajde, vi iz Srbije idete nazad, gde idemo nazad, kaže, idete za Srbiju. A tad je već vlada donala onu uredbu do 27. aprila da mora da se napusti Hrvatska. I mi, 92. je to već, ono, već maj mjesec. A ja sam junac, ono, bio već, trebao i u junu da se skine. Da bi nas potrpali u kamione i u Bihaćki aerodrom, i tu smo poleteli sa
Leteli smo onaj avionom što je bio zaplenjen u Zagrebu, onaj, mislim da je Tusovo, onaj, što je Švercovo oružje. Sletimo u Batajnicu, mi znamo da idemo, samo smo puške poneli i sve. I ovaj, bili su i ovi momci koji su bili, na primjer, koji su bili rođeni u Kninu, oni su i u Republici Srpskoj, tada Krajini, oni su ostali gore. S tim što smo poveli i ove koji su bili muslimani, koji su bili iz Banja Luke, sve, bilo naređenje da oni idu s nama za Beograd. Baš je bio jedan desetar koji je preko noći presedeo, dečko se uplašio. Međutim, niko ništa nije radio. Mi kad smo došli u Beograd, dobili smo raspored na Dedinju u gardi. Tamo smo došli. Rekao, tada izađemo u grad, da se javimo, ovi nas pustili, mi došli, mi i šume. 5 mjeseci ti u šumi spavaš, 5 mjeseci, ne vidiš ljude, ne vidiš nikog. Ti šetaš knez Mihajlo, pun para. Pusmo imali ratne dnevnice, ja sam ovima javio, nemojte mi slati pare, ono, imamo ratne dnevnice, nemaš gdje da potrošiš tamo, nemaš gdje prodavnicu. Mi izašli u grad, otiš u poštu, ja sam znao Beograd, pošto sam često ko klinac dolazio na utakmice i Partizanovac sam. I onda sam znao sve to. I odem u poštu, javim s mojima, dobro smo, bla, bla, gledaš one ljude, drugi svet, ti ono, ono, kao i džungle da si došao skroz, ono, i gledaju nas, vidi ove divljake, odakle su mi onako, prljav si ti, šta si ti, nemaš ti tamo, kupaš se, a ja sam imao tu sreću što sam mogu ući u hotel pa da se operem, da ovaj oficir mi da u sobu ključ, a vojska je išla, jedan put mjesečno u neku kasernu tamo da je nađemo i da se okupamo. Ja, zime je bila scena, znači skineš ne skineš čarape, kad je skineš vrate, možda ih baciš, onako zalepiš, da ne sluzi se stvori na čarapama, ona kiselina, isto to kako to štipa za oči i sve, samo baciš ovako. I ovaj, i ništa, tu bili na Dedinju, tu nas rasporedili. Sad ono sutra dan, kao jel imate municije, oružje, da, da, naravno da imaš municije, ne znaš gdje nemaš, metkove, bombe, naravno sve imaš, mi to njima podelili, sve oni gledaju nas, kao aj dobro, vidjet ćemo šta, gdje ćete, šta ćete, kako ćete. Kada mi posle par dana, ajde vi nas pustite kući malo da mi izluftiramo glavu, niti redovno, ništa ne iskoristio. I kao ajde bilo je tu, vidjet će to da nas pustite. I dobra stvar bila, tad naši su držali ti, ta četa, oni izdržali ulaze u kasarnu. Ja rekao, mogu ja da skoknem do kuće? Ma može, u petak uveče, ja izašao u nedelju da se vrati pre oficira, može, vrnik nije daleko, moji došli autom, ta pokupila me, ja došao kući. Ono, rekao, samo da se izluftiramo malo. Prvi put odeš ono među svoje i sve. Kakav je taj osjećaj prvi, posle tog prvog velikog odsustva i rata i doći kući u Vrdnik gde je onako, kako da kažem, idila neka i neke... Pa, znaš kako, je sad već mnogo vremena je prošlo, 30 godina i od toga, ali naravno da ste nekako ono, osjećate neku sreću, ali opet gledate, znate, sve da sto... Meni, na primjer, najveći utisak je kad sam bio gore na Baniji i sve, jednom kad sam išao kroz jedno selo Maje, znači, to selo je bilo porušeno sve i samo su dimnjaci ostali. I tad sam čuo priču da je to ovaj, bilo hrvatsko selo, odakle su za vrijeme Drugog svjetskog rata išli po Baniji. I naravno, ubijali Srbi sve i čim se zakuvalo, Srbi se sjurili u to selo da nemaju taj problem. I meni je to bilo nekako ono strašno i onda sam rekao, ja ne želim da vidim svoj Vrdnik takav, pošto znam da je bilo kod nas više nacionalna sredina i sve ostalo. I, ovaj, i to je ona neka slika, a onda dođete vamo, vidite ljude, svi su tu, svi su u nekom drugom svetu. Sve to za njih apstraktno, nešto, ni gdje ste, ni šta ste, ni kako ste, vi ste tu, tu su vam drugari, ajde, bili su tu i ovi drugari koji, možda je tu sreća bila, mislim sreća, što eto i ti neki moji drugari, ta moja generacija, svi smo bili u tome nečemu. Ovaj je bio u Sloveniji, kum je bio u Postojni, bio je tamo, ovaj, kako se zove isto, on je bio graničar, znači zahvatilo ga taj deo kad se dešavalo u Sloveniji, ovaj drugi je bio isto, otišao u Postojnu u Sloveniju u martu, zakačio ga je taj deo, izvukli su se ovamo. Tako da je nekako generacijski, imao sam taj neki krug ljudi gdje smo mi, gdje je nas to sve zakačilo. I onda je nama nije bilo nekako sve to čudno, ali ovim drugim ljudima je bilo čudno, jer desila scena isto naravno
to mi je ostalo ono i to me malo posle razbudilo. Što ja sam uvek, ono, mi smo izlazili u Novi Sad, znači ti nisi mogu u Novi Sad izaći u trenerku, u patikama, da uđeš u diskoteku, znači znaš kako se ulazi, u cipelama, sako, prsluk, znači ono sve je bilo gdje, kako, šta. I uvek sam se tako nosio, ono, kuklinac, znači sa koje, košulje i sve. I, i baš sećam, bila je žurka od jedne drugarice, sad ono, ja nisam pre vojske ni pio nešto mnogo, tad sam ono počeo na baniji, sam prvi put popio 5 piva, nektar, pa sam se napio. I vajda mi to da je tada ostala i norma, 5 piva da se napijem. I, i tako ja nešto ono, polu pijano, polu ono, ležim na terasi i baš dolazi jedan dečko, pita ovog jednog drugara, mlađeg, kao, ko je ovaj? Ma kao, kao to je Miće, kao ljudi s kocka, dečko, ono, a leži tako, znaš, ono, mislim, ne ležim, nego sedim, ono, na nekoj fotelji, ono, spavam, drevam, kao, ma pusti ga, kao, on je bio gore, pa kao, i meni to tako kliknulo u glavi, da mene ljudi sad tako gledaju. I onda se naravno ja gledam da se promenim, da jednostavno nastaviš neki normalan život, da se vratiš u neku normalu, inače nam je trebalo dosta vremena, ali kažem, tu je sreće u nesreći, što je isto ovaj kum Luka, on je bio isto u Hrvatskoj, bio na Visu, njega zakačili isto to, kum Davor bio u Semizovcu u Sarajevu, znači bilo nas je to generacijski, nas svih više, tako da nam je nekako bilo lakše sve to da nosimo tih 91. i 2. godine, 93. znači poskrenula ona inflacija sve i onda smo imali tako neki svoj svijet i čitali smo dosta knjiga, Remarka sam volio da čitam tada i on mi dosta to i pomogu i ta razmišljanja tri posle rata druga i na zapadu ništa novo gdje govori o tome i sve te neke stvari i onda to tako mi sedimo, čitamo. No da se vratimo na prvi izlazak, znači u Vrdniku, vraćate se u nedelju večer kasarnu i da. Kako dalje? To je sutra dan, oni odmah hajde da vide za to da mogu da nam daju kako se zove redovno da idemo kući. Tu oni većaju, treba im vojska da se ide u Knin, da se izvlači oružje, ovam onam, ajde ipak da nas puste, ali opet nismo bili, pustili, daju nam redovno, ja sam imao 5 dana i nagradno u Zagrebu što sam dobio kad sam se isto prijavio da idemo da selimo tu da selimo komandu grada iz Zagreba u kasarnu našu, pošto niko nije hteo da ovih niko je rekao, evo ja ću idem i sad kapetan dao 5 dana nagradu zbog toga. I tu su oni nas pustili, s tim da eto, da se vratimo tu do kraja maja kad nam to isteklo i odmah oni, ajde kao treba da se izvlači još oružje i sve, međutim, kad se vi osjetite civilstvo, osjetite to, više vas onda, znači ispadnete iz tog ritma, naravno onda da idem sad ponovo, da se vratiš, neko da ima mlađe vojske, ima drugih. Mislim i tu je isto bilo neko razumevanje, ja sam bio, jel, ta gardijska brigada je bila u Vukovaru i ti oficiri tu su i oni malo donekli i nas razumeli kad smo mi došli odavde, ali su i oni prošli ta borba na deste i sve ostalo, međutim ta dešavanja posle toga bio je u 92. godine bio onaj vidovarski sabor, Vuk Drašković je tada organizovao i naravno garda u Beogradu u pripravnosti, nema izlazaka, nema godišnjih odmora, nema ništa. Plus vlada je donula tada uredbu da imamo 3 mjeseca produžetka vojnog roka. Tako da je to posle bilo, ovi su moji šalili, pošto moj deo, mi smo trebali da, to nisam ni rekao, mi smo trebali da dođemo da čuvamo Kukanjca u Sarajevo, pošto moja četa, naša četa je bila deo tog obezbeđenja i imao sam drugara koji su bili u Dobrovoječkoj ulici, koji su bili zarobljeni tamo. Maš jedan dečko koji je sa mnom bio od početka u Kraljevu, u vojsci, pošto smo se sreli opet ovdje u Beogradu i onda i on došao tu i rekao, krenuli zajedno i završili na kraju zajedno u vojni rok. On je bio zarobljen u Dobrovoječkoj ulici, tako da, ali nisu nam dali tada da dođemo, nije bilo bezbrojno da dođemo u Sarajevo, smo trebali helikopterom da nas prebace, tako da je bilo se odustalo od te ideje, pošto ovi momci koji su bili sa nam, oni su bili
u Zagrebu u obezbeđenju glavne komande pete vojne oblasti, gde je bio Andrej Rašt, pa su onda hteli da povuku nas, jer smo imali već ta iskustva s dešavanjem iz Zagreba, da budemo i tu u komandi u Sarajevu. Ali eto, nije nam bilo suđeno da i tamo stignemo čak. Ali kažem, onda smo došli tu, onda opet blokade, onda tu non stop su vas cimali, ajmo sad vojnik u odbrani, vojnik u napadu, obuke, ljudi, 12 mjeseci smo u vojsci, vi nas sad obuka, jeste vi normalni, puštajte nas bre kući da idemo i tako, ono, izgura smo nekako to sve, isto scene se sećam kad smo došli to, kad smo, detalje, uđemo mi u kantinu sada i sad stoje ovako palačinke, i sad ono šta ćemo jesti palačinke, hoćemo, ja kažem ove tetki tamo, reku dajte nam te palačinke, kaže ono koliko ćeš porcija, reku a ne znam kao šta koliko porcija, reku namaži nam to sve što imaš tu na kakve porcije, ono ovako što s palačinke, ono uzelo maže tamo gleda nas, a mi daj nam da jedemo palačinke, vrati nismo godinu dana ništa jeli ko ljudi, ono, ipak smo mi neku ruku deca bili još uvek, ono, ono ti 19-20 godina, ne znaš ništa, ali opet ono negde ti se iskaže to dečije razmišljanje i želja za nečim, ono. I tako, posle skinuli. To je koji mesec bio kad se skinuli? Ja se u julu skinuo, u julu mesecu, 17. jula. Pošto sam nešto izmuo da se ranije skinem i bilo je tad mogućnosti zbog fakulteta i tako malo zbog situacija koje išao sam kod doktora, tražio malo ranije da me puste zbog stresa i svega i onda su me pustili ranije, kako zove, ja s drugarima ono hoćeš na more, ne se odmorimo od svega i ostalog. Znači, dobro, ste išli negde u Hrvatsku na more? Ne, nismo dole u Crnu Goru, otišli 10 dana na more, izduvali se, vratili se. Imao sam ja do duše, meni tetka i teča su živjeli u Budvi, ja sam mogu otići tamo i tad me tetka, nemoj da ideš, gde spavaj, sramota bilo da ja idem da spavam bilo gde drugde, šta ako me vidi neko od komšije? Rekao, daj tetka, tu sa drugarima, doću ja, ajde. I htjela ona tada da mi sredi, da se zaposlim u Jugookeaniju, da idem, ja htio da idem to da radim. Čale nije dao, kakvi vresti, normalno, tamo da už kući sada ide. Ljudi, sve tu posle puklo. I onda krenula ona inflacija i haos. 95. su nas mobilisali isto. Smo bili prema hrvatskoj granici i tamo smo bili, neki su bili i u hrvatskoj granici, pre Daytona i svega, mislim. Digli su ceo taj vojvođanski korpus koji je bio tada stacioniran tamo, a kod nas u Vrdiku su dolazili pozadinci koji su bili tu. I to je to nešto u principu, plus imao sam tako, išao sam u Sarajevo, kad je NATO snage, kad su bombardovali, pa sam imao devojku iz Sarajeva, koja je bila tu u Vrdiku, pa sam otišao kod nje na 18. rođendan. Ja sedem u autobusu, objavljaju NATO snage, bombardaju srpske položaje. Ja rekao, dobro, šta sad radimo, rekao, idem, obećao sam da ću dođi donet poklon. Ja spavao u Blažoju, u bolnici, tamo ovi me gledaju, dakle ti došao, ti normalno, nakrpiša me sestre tamo. Tada mi je baš bilo teško, tada je bio rat u Čečeniji i onda im bilo žao kako dnevniku, ceo dnevnik o ratu u Čečeniji, a u Bosni i u Srbima nema ništa. I tada je Milošić bio i one sankcije Republike Srpskoj, ja došao da dam krv, ono, rekao, ja došao da dam krv, ono, rekao, ti normalno, ja što, 22 godine ima, 23. I tako, dobro, rat se završio, posle rata, naravno, malo ste imali taj period, kako ste rekli, malo stabilizacije, da se normalizujete, da tako kažemo. Jeste se zaposlili, radili nešto? Pa počeo sam da radim, kako se zove, međutim, ta firma poslije odradio pripravnički, pošto sam završio srednju mašinsku. I onda krenulo, ono, inflacija, ostalo, ono, malo se nešto tako prodavao, švercao neku kafu, zarađivao pare, živjeli, provodili se, ono, momački život pravi. I onda opet se zaposlio, međutim, tu nekde 96. ne mogu ja, mene Vrdnik počeo da guši. Sama sredina, mala sredina. Jednostavno,
vidite da ne možete tu. Ja sam rekao, ja moram otići ili u Beograd ili u Novi Sad, negde moram otići odavde, ne mogu. Guši, počelo da me guši, baš ono, baš mi bilo ono nekako teško sve, valjda te stigne to sve. I imao sam tada i devojku iz Beograda i ovam, onamo, i ja sam zato tražio ili Beograd ili Novi Sad. I igrom slučaja dobijem posao u Grodskoj, pošto sestra radila kod jednog čovjeka koji je imao firmu, radili smo distribuciju Coca-Cola, tad je to počinjalo, ja sam imao C kategoriju iz vojske, ajde dođi pa ću biti komercijalist, ovamo onamo, i tako ja odem. Bilo je dobro, bio prijavljen, imao lepu normalnu platu, smeštaj, hranu u restoranu, učio posao taj, ja sam volio ekonomiju i to sve. Me je bila želja da upišem ekonomski fakultet ili tako nešto. I pošto me dosta sam, on je bio isto iz Prištine i dosta sam išao dole iz Prištine da vozio neku robu i ja tamo upišem višu poslovnu, 98. Međutim, ono, osjeti se... Od svih godina baš 98. Da, pa tad mi nekako selo. I ovaj, i osjeti se u vazduhu da opet neće biti dobro, da će se nešto desiti, ne, te 98. ono bilo je na jesen, u zimu, hoće, neće, sjećam se marta, baš sam bio, tu sam bio u Beogradu i osjetiš nekako taj, ja sam osjetio da će to biti nekako u tom vazduhu, valjda više od tih godina iz Zagreba sam uvek poneo taj osjećaj kad me neko posmatra, znači ono tačno znam da me posmatra, valjda koliko su nas gledali kroz one dvoglede i sve, valjda smo sve umađijali kroz to. I ovaj, i ništa, počne rat, ono 24. mart, ja sedim i osjetim da će biti, i krene to sve. I drugar isto bio tu u Beogradu, radio mostogradnji, ja ga zovem, čujemo se mi, on je bio Slobodan Lazarević Kobac, rekao, Kole, se čuo, jesam, čuo sam, javio mi ovaj neki, kao spremaju se dobrovoljci, kao da idu dolad, kao u vojnom odseku da sprijave. Rekao, daj mi ti broj da ja nazovem vojni odsek. Ja nazovem, ja odmah nazovem vojni odsek, prijavim se na koje, ja se nalazim tu i tu, nisam u Vrniku, ako pošaljete poziv, ne znam ja da li će moji primiti, moji su bili pravnici, mama i tata, oni znaju da mogu da ne prime to. I ovaj, samo vi mene obavestite ovdje i da se prijavljuje. I mi se prijavimo i po par dana zovu mene, ti da mi jave da moji nisu primili poziv, naravno, i da treba da dođemo na lekarske preglede. I to je bilo negdje 2-3. april, da se dođe na lekarski pregled. Ja zapalim za Vrnik, dođem tamo, odradimo lekarske preglede u Rumi. Bilo je još tu par momaka iz Vrnika koji su se prijavile, da idu dobrovoljno, da bi dobili poziv za 8. april, da se javimo, krećemo iz Rume. Oni nam javili da dođemo u Rumu, odatle ide autobus, kupi nas Sremce, dobrovoljci, ide se kreći Dmitrovice, Ruma, ide u Pazu, u Inđiju, idemo za Buven potok. Naravno, ja sam morao da napravim i novu vojnu knjižicu, pa su moji sakrili i vojnu knjižicu, su mi sakrili i sve da ne bi išao. A šta ćeš, razumam ih sada iz perspektive roditelja. I ovaj, i došli mi u Buven potok. Sad oni nas iskrcali tamo. I sad ono kako ide sve tu, sad trpaju nas ono po tim mestima. Dođemo u Buven potok, mi tu na pisci, trči neki vodnik šta je bio. Sklanjaj se odatle, nemojte na pisci, da baci se bombe. Mi sad ono zbunjeni, ajde tu se razmilimo. Naletim na jednog lika, reku, šta se dešava? Kaže, ma celu noć smo spavali ovdje u šumi, nisu nas nigde smestili, juče smo došli kao ono, čekamo, ne znam ja šta čekam. I da bi oni rekli, ajde ime tu lešti me radničko naselje, tu će nas smestiti, odemo tamo, sutra dan zadužimo oružje, formiraju se dva voda, to su dobrovoljci iz Srema, sve bili, bilo znači dva autobusa, bilo 80 ljudi. Ja zapadnem, za razliku od ovih mojih drugih vrničana, u drugoj ovaj vod, i sad tu imao, treba da formiramo odeljenje, imamo 4 odeljenja, formiramo i ja u jednom odeljenju, tu imam jednog razvodnika, desetara, dvojica, sve stare ljudi.
Ja rekao, vi znate oko te puške? Kažu, ne znam, brate, mi smo u Papovku dužili, ne znamo mi ovo automatsko ništa. Ja njima tu sve rasturim, pokažem kako se puni, pokažem ovo, pokažem ono, bombe isto tu donesem. Pokažem im ovo, sa ih obučava. Dolazi taj, što je bio poručnik, stari Beli, taj, on je bio rezervni oficer, on će biti komandir voda. Kao, mora neko da bude komandir odeljenja, ovi svi na mene. Kao, nećemo mi, pa ja kažem, nemam čin, ljudi. Ne, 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 ti budi, nećemo mi da budem. Pa ja rekao, dobro, ajde, šta sad radim, rekao. Kad neće, kako zove. I ništa, postaje mene za komandira odjeljenja, ja tu sa njima i ja tu, znači tu je već, devetog već smo mi uveče gledali kako je, kako je krenulo napad na Košare i to sve, sećam se, bio Veliki petak. Još sam ja nedelju dana pre toga išao u crkvu da se pričestim, pošto postim i Božićni i Vaskršni post, i tad ja dođem kod popa i kažem, eto, moram prekinuti post, idem u rat, prijavio se dobrovoljci i sve, i on kaže mi tada otac, taj, kaže, e, sinko moj, tebi post tek počinje. Ja rekao, nemoj ti brinuti ništa, samo se ti čuvaj. Ja rekao, šta ovo, kako počinje? Mislim, ono, ne razumeš ti te reči, tek ti kasnije dođu ta iskušenja koja ćeš proći i sve ostalo. I odem ja tada, to je Veliki petak, odem u Leštene, tu u prodavnicu jednu, kupim sardinu, odem da se ošišam na Ćelavo, pošto to sam i na Baniji radio kad smo bili, odiš ošišam se na Ćelavo, evo, ti, ne znam gde ću biti, nemaš da se kupaš, nemaš ovo, neću da boleštine neke povučeš preko glave, bube i ostalo. Vratiš se, gledam uveče, počeo taj napad na Kralovo, Košare, izveštaj, ono sve. Subota na nedelju na noć, zveknuto mahavke, ja mislim da je bilo to tada, na Buben potok, na kasarnu, popadoš svi sa kreveta, u nedelju ujutru već neki odošće. Šta je ovo, kao, ne mogu oni, neće oni da ratuju. Hoće, otkud znam, šta je zašao. Ponedeljak, utorak, tu nas kao neko ovog utoraka, oni nama kažu idete dole, kao dva autobusa, trpaju nas, krećemo put Kosova. Još meni tada drugar Jan što je ostao, tu mačak, on bio tu pri komandi, se prišijam, čuo meni, ajde, rekao mi kapetan da nađe nekog da vršim obuku ovim vojnicima koji dolaze, viš da ne znaju, ajde, hoćeš ti, meni rekao da tebe zovem, ja rekao, neću, druže, bre, da ostajem ovdje, šta te, nisam ja došao ovdje da budem instruktor, rekao, ja da ste da budem instruktor, bio bi još u Kraljevu instruktor, a ne, sad ja da učim tu nekoga da repetira pušku i ostalo, i on istio, naravno, i i stavimo, uđemo mi u autobus i krenemo dole, u tu autobusu bilo je dva Rusa, jedan Poljak. Ja učio ruski u školi, malo s njima tu pričam, ovaj jedan bio hirurg, ovako bradica mala, crni, ide kako se zove, u Đakovicu, kao tamo u bolnicu ide da radi. A ima zanimljiva priča za te hirurge, jer baš jednom kad smo bili na jednoj tribini, pukovnik Ćurković, ja napomenem to kako je bilo, i onda on priča o njegovog prijatelja koji je bio isto doktor i kaže, imali smo nekog Rusa, samo neke površne operacije radi, ništa ono veliko. A kaže, kad smo trebali da se povlačimo, jednom Rus nestao, a oni su svi na aerodromu onda ustali po toj priči. I bio jedan isto Rus koji je bio tako, nije imao roditelja, nije bio gromada čovjeka. On je 5 godina ostao siroče i vojsku prošao njihovu svu tamo i sve znao i kao dobrovoljac došli sve. I da bi mi tu negde oko 13. 14. stigli u Đakovicu, tu smo bili smešteni u okolim selima i čekamo dalje gdje će da nas rasporede, ne znamo ništa. Tu smo bili u nekoj kući koju smo se smestili, razmestili sobe po odeljenjima, sve, i bio je jedan dečko Mađar koji je bio domaćin čovjek i njemu je to smetalo da se ulazi u čizmama, bio mu žao te stoke koje šeta okolo tog svega i on sve ono, a prvo odeljenje to su bile momci koji izbili ti Rambo tipovi, sve marame, noževi za badanje, ne znam nije šta vežba i ono, ajde. I oni tu na njega nešto kao, šta ti se buniš, što mi ulazimo u Veni, što ovo, što ono, ja na kraju moram ići kod ovog poručnika Belog, da sklonim ovog dečka,
Dok ne bi još nešto mu uradili, koliko su oni bili besni na njega, da iskazuju neki bes, što on, eto, buni se zbog nekih, jeste, to nenormalno stane. Ja sad da se izvuvam kad uđem u svaku kuću, to je rat. Znaš, bilo je dosta ljudi koji nisu bili svesni gde idu. Ja sam, na primjer, otišao svesno dole. I meni je to velika prednost. Znači, ti kad odeš negde i nešto radiš svesno, ti si onda već u prednosti. I ono staro pravilo, pitaš odmah te, da dođeš, pitaš staru vojsku šta i kako. Da bi naučio, da bi znao šta ti preti se. I tu nekako ja uspem njega da sklonim ovde u drugo i da bi nas tu negde oko 17. stignemo u Batušu. Znači ide junik Batuša i dalje nema. Dalje linija odbrane koja se protezala od 15 km, znači tada formirana te bitke na Košarama koja se vodila, znači Košare same kasarna, ko kasarna, vojska se povukla posle napada, posle 3-4 dana i zauzela rezervne položaje gde je, dakle, se vršila odbrana celokupne te linije, ali im je bilo cilj da oni uđu, siđu dole, onda bi ušli u Batušu, junik i otvoreno, sve otvoreno. I, i mi tu u Batuši, kao za 2-3 dana, kao idemo na liniju, tu sam oni dali neke instrukcije, čim nam dele cigare, znači sutra idemo, ja uzmem moje sledovanje cigara, još ovi meni, pa ti ne pušiš, ne, sam ti meni daj moje sledovanje cigara, pušim ja na liniji, ja uzmem moje cigare, sutra dan odemo. Kaže, idemo peške, pošto ima puno da se šeta, da ne nosimo opremu, jer treba nam jedno 6-7 sati da dođemo do gore. I sutra će nam oni traktorima kao dovesti rančeve, ćebadi, rezenu stvari i to sve što spakujemo, transportne vreće i ostalo. Ja krenemo mi peške. Pa eto tako, jedno 6 sati smo mi trebali da dođemo do linije. Dođemo do linije, znači to je Musina koliba, to sad je tu to šiptarsko groblje, to je rejon Opjez, kota 602 je bila, znači vazdušnom liniju je 1200-1300 metara, znači od Karaule Košare, i tu je bio, graničari su bili tu, i mi, njima je bilo prazno to jedno desno krilo koje smo mi zauzeli tada, ti dobrovoljci, baš sam bio s tim momcima prošle godine u Laćarku, kad se otvarao spomenik jednom njihovom borcu koji je poginuo, i baš tako pričamo, i oni meni tada isto, a već sam jednom čuo tu priču kako je pričao Beli Orlovi, kako su tu bili i sve, pošto Beli je taj naš potporučnik, on je zvao kao Beli Orlovi su to, kao Sokolovi i ono. I mi dođemo gore, ništa, ja moje raspore, a da, ono, idemo, kiša pada, pa sunce sija, pa snijeg, pa opet sunce, pa opet kiša, onda celu noć padala kiša, ja sreće, ja sam nosio moj ranac svugde, ja imam šatorsko krilo, ja raširim, napravim tamo neki kao pokrivač, dole isto nabacim nekog lišća i stavim drugo šatorsko krilo i da imamo gde da se sklonimo, ono, dok ne vidimo gde smo došli, mrak je već pao, ti si u šumi, ne znaš ti gde si. I sutra dan, ono, ustajamo tu, napravimo mi tu položaje, počnemo da kopamo, ide livada i s druge strane šume, tu su one, znači nema to jedno 150 metara, samo nas ta livada deli. I prvo to odeljenje, ti Rambo tipovi, oni sve nešto, te vide šiptara, te puca, te ovo, te ono, te nemojte ljudi otkrivati položaj. Tek smo došli, daj da se ukopamo, kopajte, neće ovaj da se ukopava, šta ću ja da kopam, ja rato ovde, ja mogu ovako, dobro, ajde, ništa, ja ovim mojim starcima, dajte mi tu, kopajte, stavimo, ja nađem grane, ponesemo, a sad nam je išao jedan cilj, on je bio iz Slankamena, i on mene, samo sa mnom, i on će sa mnom, ajde, i on tu sa mnom, ja njemu se namestimo, i tu smo, jedno dva dana, tri dana, tako tu bila ta Musina koliba, da je nama rekao kapetan, oni su to pokušavali da pogode, ali ne može, kao da nađu, gusta je šuma, ovo ono, sad je ozelenilo, pa tu se mi malo grejemo i tako to kad dođe. I sad bio je jedan dečko, Boško Ostojić, on je iz Stare Pazove, u stvari iz Banovac, ja sam mislio uvek da je iz Pazove, i tu je on, ja se uznemirio, to je jedno veče, i ja s njime tako malo pričao, rekao, hajde dođi kod mene, ja mu objašnjavam da sam, mislim ono, dečko ima 22 godine. I mi
I ja njega tako malo smirujem, pričamo mu, objašnjavamo kako šta da se pazi, šta da pazi, daj da obrati pažnju, kaj dođi ko mene u odjeljenju, ovdje su ovi moji, nemoj ići s tim napaljenima i sve. I sutra dan stiže nama ćebad i to sve, ja krenem da to pokupim i naletim na četvoricu momaka, guru i bez trzajca. Rekao, šta radite? Kao, ja možda nam pomogneš, ne mogu da ga dignu. Rekao, daj opasača. Ja meni daj opasača, ja rekao, vežem, dignemo to gore. Rekao, ja viš da možete. Rekao, kada ono počelo da padaju mine tamo po našem položaju. Ja rekao, ostani to ovde, ja trčim nazad. Besan, najmo ovi razgabili to sve što je stiglo. Ja dolazim gore. U stvari trčim, mine padaju, ja legnem. I sad ja čujem kako ovi ispaljaju. Pošto oni bili na položaju iznad nas. Ispaljaju novi plotun. Ono, tuf, tuf, tuf. I ja brojim, 1, 2, 3, 4, 5, 9. I trčim prema položaju. I tu dolazim. Ciga viče, gdje si ti, Boško je ranjen, odneli su ga dole, gađaju nas, rekao, dobro, aj smirite se, gledajte napred da ne krenu peške, znaš, i sad ja kažem, sad će da pačem, da padaju mine, ima 9 komada, sam brojao koliko su ispalili, znaš, i on pada, tu sve oko te, ti su šumi, ono, i to do haos, gledaj napred, sad očekuješ napad, i ovaj, i to se malo nešto smirilo, oni su već tri puta nas sasuli sa minobacačkom vatrom, imali su bez trzajca gore koji su stukli isto. I odjednom neko komešanje. Ja rekao, šta se dešava, ja brzo tamo. A Boško odvele dvojica komandira odjeljenja. Kad to prvo odjeljenje, neće oni, hoće oni da idu kući. Neće oni ovako da ratuju. Gde je naša avijacija? Gde je naša artiljerija? Ja rekao, ljudi, daj skonte se, pašće mina, poginut ćete, bite dole barem. Gde je komandir? Vode, ne znam, on je tamo na rezervnom položaju. Ja brzo trčim kod ovog kapetana sa ovim graničarima koji je bio tamo, rekao, gospodine kapitan, ajde doći do vama, vojsko će da ide, da napusti položaj, daj naredite im. Rekao, ja nemam ničije, nemam ništa, ne mogu ja da im naredim, mogu u ovom odeljenju da naređujem. Kaže on, pa znaš kao, mi smo dobili naredbu da oni mogu, da dobrovoljci mogu da idu kad hoće, da mi ne možemo da ih sprečimo. Ja u šoku, dolazim ja mali, sećam ga se koji uče ovako. Kao, brate, nemojte da idete, nama će ostati linija, mi ne smemo da idemo, mi smo juče spustili par naših momaka što su poginuli, ostanite. Ja kažem, ja neću da idem, ajde, molim te ti tamo da im kažeš, što možda ih probudim. Rekao, ajde ti i vi kapitan tamo da im kažete. Došao kapetan, ovaj mali isto priča, to oni gledaju, ne, nećemo mi ovako, ja idem po ovog beloga, dovodim ga. Rekao, ajde dođi vamo, vojsko hoće da ti ide, bre. Pa dobro, ako oni hoće tako, većina. Ja u šoku, brate. I nekako ih ubedim da ostanemo tu noć, tu da sačuvamo liniju. Ako ovi krenu peške, rekao, ajde, ako krene do borbe, možda će onda malo da ih prodroma to sve. Ne, i oni ujutru svi spakuju, idu. I sad i ovi moji hoće da idu, ne mogu ja da ih sprečim. Rekao, ništa, ja kažem ovome, kapitan, idemo dole, pa ćemo vidjeti šta će biti. Nema naše smene, mi već tu nedelju dana, ovo ono, znaš šta, oni tu. Mi došli dole. Oni u komandu kažu njima, pokovnik Ćurković, vidite vi slobodno, ostavite oružje, municiju. Kao, mi nemamo odobrenje, naređenje je tako, da dobrovoljci mogu da idu kad hoće i kad hoće. Ja došao, meni se vratio Zagreb, ono što sam pričao, beže ovi, beže oni, beže oni, šta je ovo? Ja kažem, to je bio potpukovnik, ja rekao, gospodine potpukovnik, šta se ovo dešava? Rekao, meni ništa nije jasno, ja sam ovo preduživao u Zagrebu da ljudi beže. Rekao, kaže on, a što, kao dobro vojniče, što si ti došao? Pa rekao, došao sam da branim državu, da ratujem. Pa kaže, ne brini se ništa, došao si na pravo mjesto, kaže, ima još dobrovoljaca ovdje. Dodat ćemo s drugim dobrovoljcima ko ostane i onda imamo pravu ekipu. Rekao, nisu ovi ni prvi ni poslednji koji su otišli. I tako da od nas 40, Boško je bio ranjen. Ovo i 35 otišlo kući. I ostanemo Mrča, Crnogorac jedan, tu je bio iz Beograda je bio dečko, ali je bio iz Crne Gore. Ciga taj sa mnom, Marinac i ja. I nas dodele Čačanima. I onda ja tako postanem Sremac, kad smo pitali odakle si, ja rekao i Srem. Još naravno tada se upoznam sa ovim Petkom. A on bio i u Borongaju 1991. A on, moja generacija to.
I tu se s njima združimo i sutra danas baci na drugi položaj. Isto tada, ajde, ono, treba da idemo gore. Još mi tada Marinac uzme, ne zadu, ovi pitali ko će da uzme ovaj, da nosimo crnu strelu, snajpersku pušku gore, na položaj. I kaže Marinac, ja ću, kao, ja sam pucao snajpera i mogu ja da probam. I ajde, i sad to, to veliko, to ogromno, to treba četvr, ona, kao je vaš četvorica će to da ne dužite. No, rekao, daj, brate, ko će to ući gore, treba ovako da idemo. I ništa, kao, hoće on, ajde. I ovaj, sutra danas, ono, jave, kao, idemo na položaj, drugi, ne na ovaj opjes, tu su graničari napravili liniju obrambenu i došli su i moji klinci sa bestrezajcima, pa će oni da formiraju liniju. Taj vod, njih četiri bestrezajca bilo. I da bi mi ovaj, došli na drugi položaj, još ja tada krećem, ja se natovarim tada i stvari, i rolke, i dugačke gaće, i sve, ja ne idem ja više gore bez opreme, ono što se kaže. I meni tad kapetan deda, momci koji su bili dole znaju kapetana dedu, deda ovaj, kao, neš ti može da se popriješ momba gore, ma reku, deda ne brinj ti ništa, išao sam ja na Fruškogorski maraton, neko, znam ja šta je usponi, reku, jeste maraton ono, a ja stvarno kuklinac sam išao na Fruškogorski maraton, i sad završne, tu kad se penješ na crveni čot, to ti ovako uspona, to ti pet ujutru, znači ti moraš da se popriješ gore, ti jedno 3-4 km, dobro, ovamo smo imali signo jedno, pa trebalo jedno 5 sati da dođemo do položaja, dođemo na položaj, taj, levo ovako gore od Batuše. I ovaj, s druge strane ti Albanija odmah, i vidiš njihov bunker. I tu već bio sumrak i tu se mi kao rasporedimo. I već mi to veče jedno 2-3 metka prezujelo iznad mene. Jer oni nas vidi, mi se vidimo. Ono, vidiš, vidiš Šiptera, vidiš, Albanija je tu. I mi ovaj, tu prenoćimo nekako, ja se čučurim iza nekih grana i sutra dan uzmemo da kopamo rovove. Sreće, Crnogorac bio sa mnom, taj mreča, a on zna da kopa, kako zabiješ kamen. Da i onda on s kamenom tim, on vadi kamenje, cige i ja slažem okolo. I tu smo proveli 2-3 dana i za 1. maj još bilo tu svega i svače. Naši dole zapale vatru pa izazivaju njihove snajperiste, vidim ja oni noći ono, igraju oko vatre. Oni nas non stop pucaju, mislim, ono, to čuješ kad zvuji sve, i poenta je bila da ujutru nama sunce izlazi s naše strane, oni nas ne vide, onda mi vidimo njih, a u podne gledamo se svi, uveč oni nas vide, a mi njih ne vidimo od sunca. I seđe se 1. maj, tamo došli ovi kao obilaze dvije, kako smo napravili skloništa, a to jutro naši ih sastavljaju mirobacačima, preko. I vidiš kako pogodi bunker, onako izlazi Šipter, drži se za glavu, znači ono, razmišlja ih naši, rekao, o, 1. maj počeo lepo, ono, praznik rada, a prošlo, a godinu dana prije toga, sećam se 1. maja na Fruškoj gori, idem tamo sa drugarom, gitara, roštilj, ono, sve uživaš, i sad odjednom si, gde, na albanskoj granici, ono, i mi se tu ščučurili, tu naš taj bunker što smo napravili, sad treba da stavimo još iz gore, i dolaze ovi obilaze, da vide šta se dešava, kakva je situacija koja je napravili smo bunker, ovo ono, šta ima tamo, kao, ma zmije izašle po ovima, nekima ušli u rove, od tih detonacija, počele zmije da izlaze, maj mjesec, ono. I samo što su to rekli, kada ovi počeli nas da gađaju sad minobacače. I sad što najžešće, mi sedimo u tom našem bunkeru, ali nemamo uz gore ništa zaštitu, tu da je mina upala, znači nas šestoro, koliko nas je bilo, nema nas. Znači to ti je ono, život i sudbina, nema tu, što se kaže, ne pogađa svaki metak, nego samo ne ide piši tvoje ime i prezime. I nekako prođe taj napad, sve, srećom, nikog ništa nije tu zakačilo, ispromašivali se. I tu smo bili na tom položaju još jedno, do 3. 4. maja i onda nas povukao, smo mi bili dobrojci, nas su svugde bacali. I povukao nas opet u Batušu, kao treba tu da dođe drugi, kao tu vredna vojska može da formira liniju, sad im ne treba, mi dođemo dole u Batušu, seća s koji juče isto. Ja idem ja odmah, grejem vodu da se ja istuširam, sve, obavezno to higijena, da se ja operem i tu mi sedimo, kao gdje on počeo da tuku haubicama iz Albanije po Batuši. Sad to du, ide ovako i vraća nazad. Jebote, šta je sad, reko, samo što smo sišli dole, znači nema ono, to je
4. maj. Rekao, ako tuku nas ovde, šta li je gore, tek ono, to ti ono prvo proći kroz glavu. I sad, a tu gde smo bili na ovom prethodnom položaju, tu je bio jedan dečko, Saša Škiljević, njega hoću da pomenem, on je otišao isto, on je bio iz Čačka, mislim da je bio, sa ovim Čačanima je bio isto. On je otišao zato što mu je brat bio redovan vojnik. I on je išao da nađe brata i da bude s bratom. I mi smo njega onda puštali da on nama donosi, da nas snabdeva liniju i da bude dole i da čeka brata da se pojavi. I ovaj, i to veče, kažem, to počne da nas tuku dole u selo, šta se dešava, kaže, aj, moramo ići gore na ispomoć, tamo gde smo bili na onom prethodnom položaju, na oplezu, kod Musine Kolive, tamo trpe jake udare, graničari i ovi momci. I sad mi krećemo uz dole, već tu pada mrak, ti ne znaš gde ideš, ne znaš ko ti dolazi uz gore. Nailazimo na naše mlade vojnike, spuštaju ranjenike, zovu nas da im pomognemo, ja i Crni se odvajamo tu, idemo s njima, ovi odlaze gore, dolaze do jedne tačke, tu staju, zauzimaju položaj i ne možeš ići dalje, ne znaš gde ideš. Jel ti jednostavno tu ti uđeš u šumu i ne znaš gde si. I ovaj, vratimo se nazad u komandu i tu se te momce pomognemo i to sve oko ranjenika, zbrinu se, pošalju ih tu da ih previju. Ljudi nisi imao si sanitete tu, ali imao si doktora tek u Uniku i posle za Peć ili Đakovica, zavisi gde, ali to sve zavisi kad može da se transportuje. A ti kad spuštaš ranjenika uzgore, treba ti 3-4 sata. Znači mora 4 čoveka najmanje, zavisi od vrste povrede i sve. I ovaj, i mi tu prespavamo tu noć, tu u komandi. I sutra dan dođe, vrati se nazad i dolazi kapetan, kaže, ajde, 4 dobrovoljca moraju ići opet gore. Ovi momci su bili sa bestrezajnim topovima, ostavili bestrezajce i povukli se sa tog položaja. I kao, ne smije da se to ostavi gore, da padne šipterom u ruke. Ostalo u među fazi, u među prostoru. I kao, naravno, ajde, Sremac, ti i Crni Ciga, vi niste sino spavali u šumi, još dvojica, javi se Mrča, javi se ovaj Petko, ide i on s nama, kaže, ponesite municije, ponesite bombi, očekujte bliski susret sa neprijateljem, šta da vam kažem, to sve što znam, vidjet ćete tamo, šta mi ono, Boško mi daje ovaj, kako se zove, mi daje njegovu bombu, ja uzimam tu još, imao svoje dve, rap pun, municije još puno, ono sve, nemaš ništa, dolazimo mi, prilazimo u to mesto gde treba da se, u stvari Saša Škiljević mi daje bombu, ne Boško, i ovaj, tu s njime pričam, reko idemo sad šta tu je, on kao brata nije ga našao, još bit će, ajde, reko, naleteći na njega, i mi ovaj, dolazimo, prilazimo u to mesto gde treba zbor, vidim neki gromada čoveka viče ovim momcima, tim što su bili bestrezajci, kao, ko se boji, nek sad kaže, gore nema nazad, mi moramo izvući naređenje potpukovnika Ćurkovića i komande, ne sme oružje da ostane šipterima, jer desila se situacija, tako mi pričao jedan rezervista da su gore ostali bestrezajca, jesu ga oni obeštetili, ali oštetili se, izvadili to, ali opet oni to poprave. I onda tuku po nama. I ne smije da ostane. I ovi klinici ćute, niko ništa, ono. Kaže, ko zboji, ne kaže sada, nema posla je nazad. I tu tišina. Čuju se trakao, prilaze nam traktor. On kaže, idemo sa 3 traktora do jedne tačke, onda idemo do graničara i onda idemo dalje. Vidjet ćemo kako šta je dalje. I ovaj, mi tu prilazimo njemu, on se predstavlja Francuz. Rekao, dobro, Crni, Sremac, Mrča, Crni, ovaj Ciga, kao dobro, kao, svi smo imali tako te nadimke i sve, tako smo se i prikali, kao Motorola jedan da zauzme, da bi imali koordinaciju sa začeljem i čelom, kao on će ići napred i još jedan, i dobro, nas trojica idemo nazad. I idu kao s nama rezervisti, trojica koji su bili isto, imali su protivavionce koji su ostavili gore. I natrpamo se mi na traktore, krenemo. A ono, brate, gledaš gore, kako idemo, a gore nebo gori, ovi bacaju bombe, bombarduju
tuku položaja, znači nebo gori. Pošto je bilo datum, to je već 11. To ne, to je 5. na 6. 5. na 6. 5. na 6. 11. priprema zapravo za onaj pakao koji dolazi. Ovaj 5. na 6. I ovaj mi idemo i ovaj gledaš ono gore, nebo gori, a oblačno, pa se sva svetlost razliva prema dole, znaš. I sad bilo nam je kritično tu na jednom mjestu, kad se izađe iz Batuše, bilo je neko staro groblje gde je bila čistina, pa mogu da nas vide zgore, da nam ne otkriju položaj, traktori voze, naravno bez svetla, to je to, ideš kroz šumu, ono, sve ove momci što su vozili, to svakim čast. I dođemo do tog jednog dela, gde su graničari bili, javimo se kapitanu, on nam kaže, odzivi Lozinku, jer ako slučajno moramo da se povlačimo prema našima, da znamo da im kažemo. I ovo kao važi, kaže Francus, reku ništa, idemo ovamo kroz šumu pa ćemo da vidimo gde izlazimo. Mi na drugu stranu, uđemo u šumu, a ono mrkli mrak, kao u tunelu. Znači ono, bukvalno jedan drugog udaramo napred. Ja se prebacio samo na noć, nišam, samo to sam vidio. Znači ništa ne vidiš, ono drugog držiš ovako i polako. Izađemo s druge strane šume, tu bila jaruga, uletimo tu jarugu. Gore uz brdo ovako su bili proti avionci. Mrče ovde s ovim rezervistima da vide da nisu šiptari stigli do tamo. Javi da je sve čisto. Oni počeli to da raspremaju. I dogovor je bio da sad treba s druge strane da pređemo livadu, da uđemo u šumu i onda da vadimo te bestrzajce. I da šaljamo po četvoricu ovih klinaca da idu po svoje bestrzajce. A ja i Mrč, ja i Ciga ostali s ove strane da držimo tu liniju, ako slučajno dođe do borbe, ako nas otkriju, a oni će ovako da onda odande da dejstvuju sa te druge strane. I prođe prva grupa, izađu sa bestrzajcima, prođe druga, izađe posle nekog vremena, treća, ode četvrta, nema ih, ja šta ću, ja pređem preko, odem ja tamo, da ja polako uđem u šumu i tu za njima. Kad naletim na Petka, pokazuje ovako da ćutim, šta je, šiptari kao, čuju se. A oni promašili položaj, taj došli bukvalno do šiptari, čuviš kako priče. A sreći u nesreći, kako bilo to oblačno, počela kišica da pade. Vada je njih ta kišica malo sklonula i oni su se zavukli. I ovaj, vratimo se nazad, nađemo taj poslednji bestrzajac, izvučemo ga, dođemo ovamo, sad oni su prošli kroz šumu, Ciga i ja ostali, čekamo da vidimo da li je sve mirno, oni dok su se izvukli svi, mi onda zadnji krenuli nazad i vratimo se ovamo do traktora, već su tu natovarali, kaže meni Francus, taj stari vodnik, taj sad je zastavnik, on još uvijek aktivan vojnik, i ovaj, kao ćemo da se potrpamo kao gore na traktore ili da idemo peške, rekao, ko će peške da ide sad 5 sati nam treba do dole, bra, daj da se potrpamo uz gore pa ćemo nekako. I mi nekako se načičkamo uz gore i krenemo da silazimo i posle nekog vremena, ja bio u ovom trećem traktoru, kako smo sedeli, i on se nešto prokli za skroz i izvrene nam pri kolicu. Ja odleti jedno 5-6 metara, padnem ovako na leđe, još me rap sastavi, sreće u nesreći, pri kolica sam pala ovako na bok, nije preklopila ove ostale vojnike. Ja se tu pridignem, on protresem glavu, osjetim ja da me zamuti, sve osjetim bol ovde. Ja ustanem, nekako, rekao, jeste se dobro, svi jesmo, daj ove sklanje brzo što su pale, da ne popada to oružje na njih, znaš, već sad ono. Ja tu nekako ustanem, ja vidim da boli ovde nešto, rekao, ajde, šta se tu je. Tu priđe mi ovaj momak, jedan od tih, ovaj, protiv tih bestrzajaca, a to je isti taj dečko što mi je bio, što sam im onda pomagao da dignu onaj bestrzajac, on je bio tu i ono baš se i obradovao, on bio iz Bačke Topole, posle smo pričali i on meni priča šta se desilo, kako su i moji došli do njihovog položaja, kako su se graničari povukli, pa su oni ostali istureni, pa onda je bilo naređenje da izvučemo ljude da ne bi sad izginuli, da su ih ovi napali, one bi izginuli i opet bi osvojili bestrzajce i onda bolje je bilo da tu mladu vojsku izvučemo pa ćemo vidjeti naknadno da se dođe, znaš, kaže sve to i ništa, polako, oni ja dole, siđemo do Batuša, znači ono već svanulo. Mene tu kao idu junik da odvedu kod doktora, doktor mi veže onu logentnu, pita ga kapetan kao šta ako unutrašnje povrede nešto, pa kaže, ništa, kaže, jedno peć da se ide, ali sanitet ide za dva dana. Mislim, eto, to je još jedna
priča kako je bila situacija sad. Ja se vratim nazad u jedinicu, dole u Batušu. I meni to kad se lagalo počelo da me boli sve, sale tu oko mene, pomaže mi sve ovom, ona majka, idem ja u peć da to snimim, da im šta se dešava, dođem u pećku bolnicu. Tu ovaj, snime mi, međutim kažu, nema mesta u bolnici. Kažu, još si dobrovoljac, kao je, ajde si redovan vojnik ili rezervista, morali bi te primiti ovako. Kaže, nema mesta. Em je tada naleteo ovaj, autobus rezervista Pećanaca bio naleteo na minu, pa poginulo njih par, pa došla frka u bolnici, čudo, ja ništa rekao, idem ja, neću ni ja, mogu sam ja da se pozovem na moje i na sve, pošto rekao, idem ja da nađem dedinu kuću, pošto mi smo imali kuću u Peći još uvijek koju Čale nije htio da proda. Ja je nađem tamo i odem kod ti komšija, predstavim se koji sam, od koji sam, kako to već ide, to neka stara žena me zna, naravno neki se već uselili u kuću, tu. Ja rekao, kad prođe sve ovo, ja, to je moja kuća i da znate da neću da vas vidim tu. Naravno, kuća je izgorela posle toga za vreme rata, kad se povlačili sve i ništa, ja nazad u jedinicu. Tako. Čekaj, je li ruka bila slomljena ili samo ugrubana? Ne, polomila mi se ključna kost, pukla mi ključna kost i to tako da je malo falilo da mi preseče arteriju. Koliko je bilo. Ali sam bio ugruvan, sve je bolo, leđe, sve ne, nisam mogao da ustanem iz kreveta. Znači ja tamo kad sam legao, znači ležim, dobio sam tu neke lekove i ja ne mogu da ustanem, ne mogu ništa. I dogovor je bio, ajde jel da me ostave tu, pa da se malo upore, mislim ono, ali opet je bilo rizično da me ostavljaju dole u Batušu, zato što opet mi smo na stop imali te grupe koje su upadale dole. I na stop je bilo i kod Junika i ovamo, jer ste imali te šuterske grupa koje su harale dole, to ipak je tu, ono, skaže njihovo selo. I bilo je rizično da mene ostavljaju tu i ne znaju šta će ovamo namo. Da bi posle par dana kao, ajde, kao iće autobus iz Peći da me transportuju za Beograd, da idem na VMA. Da me opet to da vide sve to, opet ponovo, da vidi šta se dešava, ali ne mogu da ustane. Bolovi sve. I tada baš kad sam to, ja trebam tu devetu gde idem, Saša isto, oni treba da kreću na taj položaj 10. na 11. kad se desio, i Saša baš ovaj Škiljević, on od mene traži ovaj, da mu dam čuturu i da mu dam bombu njegovu i sve, ja kažem, evo ti, jel da mi čuvaš, kad se vratim, ja idem sad samo malo da se zalečim i ja se vraćam. I nemoj da mi ne vratiš to. I on kao, ma daj bre, kao opušteno, kao naravno. Međutim, ovaj, oni su otišli na taj položaj 10. na 11. kad su ih sasuli kasetnim bombama i Saša je poginao. A Petko, taj Dejan, što je bio isto sa mnom, što je bio i u Zagrebu, sve, on je ostao bez šake. I mislim, i sama činjenica da je 25 dobrovoljaca od 108 ukupno boraca je poginulo tamo, ovaj, kako se zove. Tako da i to govori koliko je to ljudi dolazilo i ipak bilo nas koji smo davali svoj doprinos. I ja sam međutim tada već bio u bolnici na VMA, sam stvar tuku Partizanovog stadiona je bila taj za lakše povređene gde sam bio smešten. I ovaj, to sam saznao tek tamo 15. kad sam zvao doktora ovog našeg jednog prijatelja koji je bio isto s nama dole i koji mi je rekao da su oni poginuli, da su nastradili, da su sad svi došli tu. I ja sam rekao, evo, samo da završim ovo, ja idem kući i ja idem dole. Znači, ja se vraćam, ja sam ono, rešio da se vratim, ali sad moram, ušao sam u tu proceduru i sad ovde isto nisam mogao da izdržim dugo, pošto su one čim se upale sirene, trče dole u sklonište, dođe mi to jedno veče. Zamenik te sanitetske te zgrade, potpukovnik neki, kao da priča sa mnom, pita kako je, čuje da sam bio dole i sve. Poreko, ono, mi smo tu, Livada, Šiptari i Turci, nešta, reku, nema na sali, ono. Kaže o meni, pa reci ti meni, kako ovi naši, jel uspiju helikopterima da evakuišu ranjenike? Ja ga gledam, kako je helikopteri, kao helikopterima, kao, da li uspevaju da evakuišu ranjenika sa linije, kao ono, kao, rekao, mi ne vidimo ni kakvi helikopteri, vidim se o njihovo avione i tuku nas, ono sve.
I ovaj, tako da ja nisam tu dugo izdržao, ja stražio odmah, jer rekao, aj mi ne pusti kući, ne mogu ja da ustajem svaki čas da nam se lezi dole u podrum i sve, mene boli ovo sve živo, znači ne mogu ja, nisam mogu da se samostalno obučem i sve. Tako da su mi oni pustili posle 3 dana, 4, ja ovaj, zapalim kući i tu malo bio. Dobijem ja, posle toga išao na preglede i dobijem ja još čak iz komisije da 3 meseca sam nesposoban. I ja sad odem tamo u vojni odsek i rekao, dobio sam to, ali ja hoću da idem dole. Rekao, već tu bilo 25. maj, već ono, dosta mi je bilo izležavanje svega i tu frka čitava, nemoj da ideš i od te tadašnje devojke, isto mama mi šalje pismo, nemoj, već da ljudi baš briga, opet onaj drugi svet ovde, a drugi svet ono tamo, ali meni u glavu su i Sale što je poginuo i Petko ranjen i ovi ostali, što su ostali, znam gde su i kakvi su uslovi i šta se dešava dole, da se dole ono lomi i ne možeš ti sad da miruješ sve. Međutim, već tu kraj maja ono krenu oni pregovori nesretni. I kao, aj Čalik, je, aj bar sačkaj da vidiš šta će biti, da ne ideš bez veze u ono. I tada oni proglase ono, pobedu. Naravno, ja sam plako, ovi moji su svi slavili, kuvali kotliće i ostalo. Da bi me tu negde u junu me zove zastavnik jedan, kao da mi pošalje ovaj ratne dnevnice, pošto su ovi sad MMA poslali papire moje, to sve. Smo mi bili deo 125. motorizovane brigade, tada je bilo lečka jedinica koja je bila. Ma ja rekao, kakve ratne dnevnice, ne treba meni to. I on me pita za tog mog crnog, za cigu tog iz Slankamena. Ma rekao, ja pošaljite njemu i moj deo, meni ne treba to, nisam išao da ratuje zbog para, nego zbog države. I tako, ništa, onda smo pobedili. Ostala tuga, ostalo sećanje. Posle toga ostanem i bez posla, ostanem bez svega. Kreneš opet iz početka. Zaboraviš sve, zaboraviš. Zaključaš to u glavi, zato što jednostavno nisi imao razumevanja, ljudi nisu pričali o tome, naravno jer kod nas i Srema, nije nas bilo puno. Svi ovi su se vratili, ti vikend ratnici, što su bili tamo dan, dva. I onda, ne možete vi u toj nekoj sredini ni da nešto dođe do izražaja te priče, jednostavno ljudi, zato što su oni doživljavali neke druge priče, znači, meni kad neko kaže bio na ratištu kod mene u Vrdniku ili u Virigu, znači, meni to smešno, ili ja nikad nisam taj termin volio da koristim ratište, ono, ili sam govorio ili sam bio dole ili sam bio gore. Tako da, ovaj, kažem, zaključio se tu u glavi, tek tamo 2018. kad je krenulo ono, Tibor u Cernu, kad je bio spomenik otvaranja, onda mi nekako upalim televizor i krene tamo, vidim tu manifestaciju i onda mi stigne sve. I sam se sve ovako u fotelju gledam i suze krenula, onda ti se vratilo sve i onda preko ovog Facebooka prvo nađem Petka, njega u Čačku, čujem se s njime, pa onda nađem i Boška ovoga, što je bio ranjen. U ovoj prvoj grupi nađem i njega, njegove dokumenta ostala kod mene. Eto isto koliko su ti dobrovoljci i on je bio dobrovoljac. On, na primjer, nije uspio sebi da ostvari pravo da bude ratni vojni invalid zato što mu nije bilo upisano to učešće dole u ratu, iako ima uredan i poziv od vojnog odseka, otišlo sve, ali kad su ga pustili iz bolnice nisu odradili tu papirologiju i onda smo... Pre 2 godine sam išao s njime u vojni odsek u Mitrovicu i tamo smo uspeli sve to da mu upišemo, da bi on posle 20 godina ostvario pravo, iako i dalje ima geleru u nozi, pogodilo ga u nogu i kako je digao ruke, ovako se zaštitio, tako je zadržao geleru u ruci i sve. I, znaš, mi dobrovoljci smo ni tamo ni ovamo, koji dole. Bili smo svugde, svugde su nas bacali, gdje god je trebalo, znaš ono, i to kad smo išli s tim klinicima isto, rekao se, idu 4 dobrovoljca s vama da bi moralno i psihički ono, znate, opet mlada je to vojska bila, mislim, ja sam prošao to kao mladi vojnik i onda sam i najveći motiv mi je bio da idem zbog te mlade vojske. Jer znam kako mi to, i baš sjećam scena kad sam išao to sanitetom, kad smo išli za pijeć i sede tu klinici, ti, mislim, ja kažem klinici, šta sam ja bio stariji od njih 5-6 godina, ali sam vam meni klinici. Šta ja imao 27 godina, oni imali 19-20. 21, kako ko. Sjećam se scene, sedimo, truckamo se onako u ovom vozu i tu jedan dečkić sedi i gledaš ga, ono, dete, ono,
I odjednom čuješ negde grunula neka granata, nešto puklo, da se ovi gađa, ali samo mu se menja oblik lica. Znači, nema više ono dečačkog izraza lica, ono, oči su oštre, uši odmah slušaju, odakle je palo, šta je palo, gotovo. E, to su bili takvi momci dole sve. I ta redovna vojska, to su bili pravi momci. I često ja kažem da svaka bitka, ne biramo mi bitke u koje ćemo učestvati, nego bitke izabere ljude koji će to da iznesu. I to je bilo uvek, tako je bilo i dole isto. I svi ti momci koji su ostali, mi smo imali i tamo, i sa rezervistima ste imali problema, i oni su odlazili, i oni nisu hteli, i svi ti uslove, i oni su izazvali čak i to, 10 na 11 su zapali vatru pa su locirali položaje. Znam, Petko mi je pričao, kaže, isto kad su došli gore, kaže, oni založili vatru, pa je tu nastala frka, pa oni onda otišli, neće oni tako da ratuju. Mislim, ono, kao da su u hotelu, ko mene drugarka je pitao kad sam odlazio, pa kad se vraćaš? Kao da idem na more. Ne znam, kad se završi rat, mislim, kad se vraća, ne znaš, kako ću se vratiti, da li ću se vratiti. Ono, koliko ljudi nisu bili kod nas svesni celokupne situacije i svega ostaloga. Znaš, njima je to sve bilo nekako, ono, daleko, ali bilo je tako blizu, opet Novi Sad nije daleko, rušili se ti mostovi, to je tutnjalo, Uvrnik je isto gađan, bili su tu magacini, znači i Uvrniku je to bilo, ali nije bilo tako to da, da masovne neke pogive, da ljudi ginu, da e, onda bi rat bio u pravom smislu i svugde bi shvatili šta je rat. A ovako kad su to negde dešava tamo daleko, 600-700 km. I mene, bilo mi jako strašno kad sam se vraćao iz dole, kad sam vidio koliko je Srbija razrušena bilo. Baš razrušena, ono, i mostovi, i putevi. Tek sam onda vidio pravu razmeru tog dešavanja, naročito zato što, eto, nisu uspeli da prođu gore tamo pored nas. Smo držali tu liniju, ta linija je bila neki 15 km koja se branila i svaka je imala svoje ovaj, težinu i mislim tamo gore gde su bili momci 125. motorizovane, tu je bilo svakodnevnih okršaja i sve, ali svugde je to bilo, duž cele linije i stalno su nas tukli, nikad nisi bio miran i da li mi na bacačkom, eto siđeš dole u Batušu, znači on te tuku haubicama. Znači, ono, avion on stop leti iznad tebe, samo snima. I ne znaš kad će da ti se saspe uzgore nešto. Tako da, ne znam, u principu, ono, prošlo, opet tako, zaključaš što sve, okrene se životu, ko može, ko ne može. Mislim, ono, i kad treba ovako, kad dođe ta 9. april, kad krenete priče, i onda to nas sve pomeri nas, vrati nas, ali ono, gledaš da isključiš se nekako, da ne proživljavaš ponovo, da se ne vidjaš sad s ovima po krevetu, ono tako kad gledaš te neke filmove i onda bude ti. Ali naj ono što smo i pričali, najgore stvar, ono što nemaš ni to adekvatno pažnju ni od države, ni od bilo čega, aj sad je usvojen taj novi zakon kao u borcima, da je malo krenula neka priča, neka dešavanja, sve to na dalekom štapu i sve to već prošlo 20 godina od tada i da je to možda ranije rađeno, ali sve to imalo neki svoj smisao koji možda sada dolazi do izražaja, zašto je to trebalo tako da se sve to skloni, da se marginalizuje, da ne dođe do izražaja, da, jer onda jačate s druge strane su tu omladinu, kao i vojsku što su ukinuli i sve ostalo, to sve ima svoje. Jer baš ovaj, baš sam skoro gledao jednu emisiju, ne ovi protesti kad su bili sad u Izraelu, i ova jedna govori, kao, mi smo svi ovdje služili vojsku i mi znamo kako da branimo slobodu i demokratiju. I onda mi je došlo u glavu, zašto je nam ukinuta vojska? Jer vi nemate te generacije koje mogu to da iznesu i da brane i da... Jer jednostavno nismo učili. A, i sloboda se osvaja, ona se ne dobija. A tako i danas i sa Kosovom i Metohijom i sa svim ostalim što se dešava. Nešto da spitam, nosite majicu velikog srpskog prijatelja
i velikog heroja Alberta. Jeste bili prilici da ih sretnete dole? Pa i... ne, kasnije smo se sreli, on je bio tada, ali bili smo u Pionirskom parku kad su bili protesti, kad smo organizovali, ne znam da ste bili to pre korone. Krenuli smo neku priču da skrenemo pažnju na državu i na sistem i tad se organizovao kamp u Pionirskom parku i bio sam tamo, da, bio sam sa Albertom tamo i tako družili smo se, pričali smo, bili smo dosta nas i jednostavno na ovaj način sam hteo i njemu da ukažem čast i svim tim borcima i herojima koji su bili dole, naravno Albert je bio naravno dosta gostao po tim emisijama i kad njega slušate, njegove reči, kako se odnosi, čovjek je bio Rus, ali bio više Srbin od mnogih Srba. Da li je on negde simbol, onako kako se mi odnosimo prema našim herojima i ratnicima? Da li bi pa s obzirom da nije mogao da dobije državljanstvo, da nije mogao da dosta stvari i država je bila prema njemu maćeha, kao i prema mnogim borcima, ne, ali eto on kao jedan upečatljiv lik i osoba koja je bio deo te priče i koji je i ranije nastavio da se bori i posle toga se vratio i sve i može biti simbol toga, ali ima mnogo momaka koji su, jer mi po tim društvenim mrežama ima dosta tih boraca koji su zapostavljeni, koji žive u lošim uslovima. Meni konkretno, na primjer, prošle godine sam imao požar u kući, niko iz opštinske vlasti mi je zvao, nije pitao, nije ništa. Niti se uvratio, niti su došli, niti su rekli dobar dan i pomoć Bog. Ni da pitao jel treba nešto, jel možeš ili šta, kako. Uglavnom su mi borci, eto ti na moji saborci, neki su tako zvali, javili. Keva isto, ona me zove, pokojna sada. Zna da imam tri male ćerkice, šalje mi kao, evo ti Srevac, kupi deci čokolade, evo, znaš. A država, ne, Simone, navikli smo, ni ne očekujemo nešto. Nama je bitno da narod zna i to smo osjetili u Pionirskom parku, koliko je snaga naroda tu i koliko oni cene to sve. I znate, tako kad isto na Facebooku, kad vam neko napiše, hvala vam momci, znate da niste bili bez veze i znate gdje ste bili, jel kaže da nije bilo vas, da vi niste zaustili njih, ko zna šta je bilo s nama, s našim porodicama, ne bi mogli ni da se izvuku i ostali bi dole. I to je to jednostavno. Jedno pitanje koje svima postavljam za kraj, kad bi se ponovo vratio film ili kad bi bilo potrebe, bi ste išli ponovo dole? Da, sad bi ustao i otišao. Sad ja vidim moju pušku. Eto, to je puta rekao. Ja da imam kuću malu decu i ženu i sve, ali znači sada kažu, da izađu tu, hajde. Hajde. Uzeo bi pušku odmah sada. Već mogu da je rasklopim. Već je vidim u glavi. Već je osjetim sve to. Samo bi ono poslao. Di. Ne znam, to mi je nekako ono sasvim normalno, naravno posle svega i naravno zbog onih momaka koji su ostali dole na večnoj straži, najviše zbog njih bi ono, jer onda ni njihova smrt i njihova pogibija nije bila uzaludna i onda dobija to pravi smisao, ali ja znam da mnogi ljudi ono, a to je sve propaganda i sve razmišljaju drugčije i drugčije bi možda postavili, ali znate, Mečka sutra zaigra pred vašim dvorištem, tako da ako ne odeš tamo negde gde je dalje, sutra će ti doći ovdje i to je osnovni motiv. I na kraju krajeva, ako ne voliš svoju državu, svoju zemlju, džabe si onda se i rodio.